Odsad ću svaki video da počnem sa valjda i u fokusu. Zdravo svima, dobrodošli na novi video i danas kao što možete vidjeti po naslovu radim jedan tag koji se zove ovdje ovako napisano Funny Questions tag. Ima oko 20 pitanja, ja ću da odgovorim na 19. Zašto neću da odgovorim na to jedno, vidjet ćete kada dođem do tog pitanja. Možemo da počnemo odmah. Prvo je kada je tvoj rođendan? Ja ne znam šta mi je sa glasom odjednom. Možda se to na kameri ne čuje, ali ovdje je očaj. Rođena sam 19. marta. U 9.20. To je bitno. Ok, tri omiljene boje. Plava. Ljubičasta sa plavim podtonom. I možda siva ili da. Recimo. Plava, ljubičasta i siva. Dalje, tri omiljena citata. Ne znam baš tri, ali jedan znam, a to je Sic itur ad astra, što znači tako se ide ka zvezdama. Da li si zavisnik YouTube-a? S obzirom na to da ja snimam, vrlo je moguće da jesam ili da sam polako počela da budem. U stvari, ako sam polako počela da budem, to svakako znači da jesam. I pored toga što snimam, ja skoro ceo dan sam na YouTube-u jer slušam muziku, gledam ostale YouTubere i tako dalje. Omiljene emisije na YouTube-u ili TV-u? Na TV-u u toku sezone volim Večer sa Ivanom Ivanovićem. Sve tri emisije u toku nedelje. Gledam Slagalicu, logično. I recimo neka bude to na TV-u. A na YouTube-u iskreno ne znam baš mnogo emisija. Ali sam gledala one epizode što je Jelena Krunić snimala kao na kafici sa. To mi je bilo simpatično. Tako da recimo da je to odgovor. Šesto pitanje, tri kvaliteta koje cijeniš kod najbolje drugarice. Iskrenost, da li je sad to kvalitet što je luda kao ja? Da, to sam sad kao, dobro, nije bitno. Uglavnom cijenim sve kod nje jer ja sad ne znam da izdvojim tri ili jednu činjenicu ili pet činjenica, jednostavno bukvalno cijelo kompletna ličnost. Dobro. Dalje, da li voliš svoje ime? Do skoro mi je ime Jovana bilo toliko retardirano da ja vama ne mogu da opišem. Bilo je nekako mi se ono kad kažu Jovana ili tako nešto. Meni je to bilo nešto užas. A sad odjednom kao da se nešto ovako hop preseklo i ja sad svoje ime toliko volim, to nije realno. Ne znam, to možda dolazi s godinama. Ok, prečka godina, imam 150 godina. Dobro, dalje. Ako bi mogla sama da izabereš svoje ime, koje bi to bilo? Pa evo, upravo sam rekla da odjednom volim svoje ime, tako da mi se sviđa što se zovem Jovana. Inače, u ponudi sam imala Jovana, Anđela i Milica. Anđela mi je malo čudno za moju ličnost. Zamislite mene ovako kao osobu i da se zovem Anđela, to nekako se ne uklapa. A Milica, glupo je da se zove Milica, kad bi već ne bila drugarica Milica i onda kao previše Milica na jednom mestu. Ok, i zato mi je Jovana ok. 12. Ne, čekaj. Juj. Prvo odgovarala sam na 6. i sad je 12. Malo sam pretjerala, ok. Došla sam do 9. Koji je tvoj neostvaren san? Neostvaren san mi je da otputujem u Madrid. Jer ono da upoznam Rijelju, to mi se desilo. Tako da Madrid je sljedeće ostvaren. Mislim, ne znam, sljedeća želja, da tako kažem. Dalje, da li se šminkaš? Šminkam se, kad sam bila mala, šminkala sam se i previše. Znači, ja sad ne mogu sebe da zamislim sa tom šminkom. Ne znam kako sam uspevala toliko senke da stavim na oči. Ne znam. Ako nađem neku sliku gdje sam bila tako očajna, ja ću da stavim ovdje. Ljudi, ovo je bilo katastrofa. Sad kad gledam te slike, ja kao ne, ovo nisam ja. Ako bi mogla da napišeš knjigu, o čemu bi bio naslov i o čemu bi bila? Vjerovatno bi to bila neka
ljubavna, možda sa dozom komedije, malo drame. Ubacila bih bukvalno sve žanrove u tu knjigu. A o čemu bi bio naslov, pojma nemam. Šta te odmah raspače? Znači, bukvalno sve. Recimo, u onim danima me raspače ako kažem, ako slučajno jako bacim telefon na fotelju, recimo, i onda počnem da plačem kao i krenem da se izvinjam telefon, kao izvinjel te nisam udarila, tako da ono. A obično plačem kad su kad gledam sama neki film ili neku seriju i onda samo krenu suze, ono. Šta te čini besnom? Besnom me čini... A tu sad kad trenutno sam savršeno smirena i nemam odgovore na ovakva pitanja. A recimo, ja mislim da sad kad budem otišla da editujem video, da ću da se razbesnim 1.300.000 puta. Tako da, eto, verovatno me... Obično se razbesnim za neke sitnice koje se ispostave da su, brate, ono, što se nerviraš. U čemu to je problem. Dalje, šta te čini srećnom? Uvek se trudim da šta u čemu, koja god da je neka situacija onako lošija, ja se trudim da pronađem neko dobro, osim ako su neke situacije gde baš nema ničeg dobrog, ali ja se uvek trudim da pronađem tako nešto jer želim da zadržim svoj mir i svoju sreću, svoj unutrašnji mir. I onda tako bukvalno evo sad me čini srećnom to što kad snimam video gledam ovde terasu i gledam drveće, kuće, ptičice, plodove, dunje i tako to. Trenutno me to čini srećno. Ok, tri omiljene poslastice. Sve čokolade, recimo, osim čokolade sa rižom. Dobro, i nju sam počela da jedem, ali sve čokolade osim čokolade sa rižom, najviše sa lešnikom, Milka sa lešnikom, ojoj. Onda volim... Zašto nikad ne znam da odgovorim na pitanje ovako? Ovo nije fair. Ne znam, recimo čokoladice, torte, čokoladne, voćne, nije bitno, mislim, torte sve i većina kolača. Tri omiljena jela... Pizza. Kad mi neko kaže tri nečega, ja ne znam. Znam, reći ću, ako mi pitate tri nečega, ja ću da vam kažem jedno i to je dosta. Tri omiljena pića. Voda. Volim malo Coca-Cola Zero. I još jedno, hajde, sok od jabuke. Prvi put sam rekla tri. Okej, kaži nešto o sebi. Buraz. Zdravo svima, ja sam Javor, imam 16 godina i pevat ću vam pesmu, okej. Nadam se da ću jednog dana biti uspešna na YouTube-u, da će neko da ceni ovo što ja radim i da ću upisati fakultet dramskih umetnosti i jednog dana posjetiti Madrid i možda New York. Okej, sad došlo je ovo pitanje za koje sam rekla da neću dati odgovor, a to je kaži 10 stvari o sebi. Mislila sam da napravim poseban video 10 stvari koje niste znali o meni, tako da neću sad odgovoriti na to, nego ću u nekom od sljedećih videa. I 20. i posljednje pitanje, 3 zabavne stvari koje voliš da radiš. 3 zabavne stvari, volim, opet 3. Volim da spremam kolače, ja upravo kad snimim video idem da spremam kolače, volim da snimam, volim da pišem scenariju, da snimam te tako kao serijice, filmove, volim da čitam knjige, volim da gledam serije i filmove, sad sam već uspjela da nabrojim 5, kao i ovo uspjeh za mene. To je bilo to u ovom videu, nadam se da vam se svidjelo, ako jeste obavezno lajkujte, ostavite mi neki komentar i bacite subscribe na ovaj kanal za još novih videa, nadam se da će uskoro biti videa sa Milicom. I to je to, hvala svima što pratite ovaj kanal i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!